ide na pevaljku, totalno usmeren. Pevaljka je dobra, dobri su čvarci, ali kad vide mladu, rođe se ga žmarci. Harmonika svira, pa se pršti puca, kum se prezojava, nešto mi da ljubi. Tad ugleda kako mlada namiguje, pritisak mu skoči i poče plana kuje. Baci svinski but, pojeden do pola, drmnu jednu ljutu i ustare sa stola. Zgrabio je mladu, odveo u seno, skinuo je do mola i polako krenuo. Zanesena mlada, vrisnu i sve glasa, to natera kuma da doda još gasa. Mladoženja se drže, sad izvan sebe, kad je došao tamo, kumu ženu bazi. Mladoženja puca, utoka se puši, umalo da kuma, ponese na duši. Mlada smišlja sada šta mužu da kaže, a kum je uteko, ne mora da laže. Joj kume, šta uradi kume? Zašto kumu napravi traumu? Joj kume, šta uradi kume? Zašto kumu napravi traumu? Joj kume, šta uradi kume? Zašto kumu napravi traumu? Joj kume, šta uradi kume? Zašto kumu napravi traumu?